javim se danas, javljam u smislu pokreta za Vlasotince, čiji je pun naziv pokret za Vlasotince, da rastavljam da mi je to samo hrabro. Zašto samo hrabro? Zato što je vreme kad samo hrabri opstaju. Na ovaj način želim da vam upoznam da su danas naši gosti, naši prijatelji iz Beograda, iz pokreta Srbija 21, koji su ključni činilac koalicije Ujedinjena demokratska Srbija. Ako smo mi na petici, zapamtite da su oni na sedmici. Sedmicu studenti najviše vole, verujte. Sa nama su Marko Đurišić, nosilac liste, Nenad Nese Konstantinović, koji je drugi na listi, i Bojan Đurić. Svi su oni osnivači Srbije 21, u prevodu na srpski jezik Srbija za 21. vek. Ovi izbori, i pored toga što se čini da ne odlučuju mnogo čemu, da je pobednik u napred poznat, su važni izbori zato što treba da budu prvi korak ka promenama koje, ja verujem da svi delimo to osjećanje, moraju da se dese. Ja mislim da svi delimo razočarenje onim što smo preživeli u ovih 8 godina i činjenicom da kao opozicija, delovali smo svi opoziciono, nismo našli odgovor na svo odivljanje vlasti koje preživljavamo svakog dana. I mi mislimo da znamo način na koji to treba da se uradi. Nismo uspeli do sada da ga nametnemo. Među opozicijom mi želili smo da sada mi svoje znanje i iskustvo stavimo u funkciju i uradimo onaj posao na način na koji mislimo da treba da se radi, da stvari se promene. Tako da, posla ima mnogo. Prvi korak su izbori 21. juna. Kad to uradimo kako treba, onda nam treba 2 godine, ponavljam, velikog, intenzivnog svakodnevnog posla, da dođemo u situaciju da objasnimo građanima Srbije da stvari u Srbiji ne moraju da budu onakve kakve danas veliki broj građana misli, a prvi primarni zadatak je da ubedimo one koji ne misle i nisu oduševljeni onim što danas u Srbiji doživljavaju, ali ne vide alternativu i zato ostaju kući kada su izbori, da njih animiramo i da njih privolimo na svoju stranu i angažujemo da budu zajedno sa nama. Svi mi imamo dovoljno iskustva i u bavljenju politikom, možda nismo bili lideri političkih stranaka do sada, ja inače mislim da je došlo malo vreme i za neku smenu političke generacije i da nema smisla da postoje ljudi koji su 30 godina na čelu organizacija i da kad građani kažu da kad izgubite na izborima, mislim da treba da razumete da možda treba da pustite i nekog drugog da vodi tu priču u budućnosti. I mi smo na taj način, ajde da kažemo, svi smo neke slične generacije i formirali Ujedinjenu demokratsku Srbiju i napravili jednu široku i koaliciju iz razloga što nemamo sujetu i nemamo nameru ni sa kim da se svađamo i nismo hteli da se svađamo u okviru ni demokratske stranke, ni socijaldemokratske stranke i raznih stranaka i pokreta iz kojih dolaze ljudi koji su Ujedinjenoj demokratskoj Srbiji. Dakle, napravili smo relativno lako, široku koaliciju. Izlazimo na izbore zato što mislimo da jedino na izborima nešto može da se promeni. Ako niste u Skupštini opštine, nemate pojma šta oni rade. Ako ste u Skupštini opštine, makar nešto možete da vidite, makar možete da vršite neku kontrolu, da dobijete onaj dnevni red i da vidite da li predsednik opštine sprema da potpiše takav ili onakav ugovor i koliko para će da uzmu na tom ugovoru. To isto važi i za Skupštinu Srbije. Ako niste u Skupštini Srbije, vi sami sebi uskraćujete mogućnost da kažete građanima šta mislite i to onim temama koje, na primer, ne nalaze rešenje pred sudom. Svi smo bili svedoci Krušika, Jovanjice, te teme su suštinski pokrenute u holu Skupštine ispred onog znaka Skupštine i onih zastava. Kada niste tamo, nemate mogućnosti da komunicirate praktično sa novinarima. Mislim da bez infrastrukture ozbilje ne možemo da se suprotstavimo SNS-u. Mislim, ne treba nešto da se zaluđujemo, znamo kako stvari funkcionišu. Mora da nas bude u svakoj opštini, to je minimum,
a kao i nekada, malte ne, u svakom selu. Morate imati vaše ljude. Da li hoćemo s njima da se bijemo, nećemo da se bijemo s njima. Na današnji dan su oni jači i mislim da je to svima jasno i mislim da je borba na ulici danas nije potpuno besmislena. Mi smo, ako se sećate, 2000. godine tražili vanredne izbore. Pa kad smo dobili na vanrednim izborima, kad je Milošević pokušao da ukrade glasove, onda je narod izašao, pa čak došao i od Vlasotinca do Beograda da brani svoj glas. Ali je znao šta brani. Ta pobeda je izvojevana na izborima. I ja mislim da jedina mogućnost da se vlast promeni je pobeda na izborima. Zato je potrebno da se okupimo, zato se ovo i zove Ujedinjena demokratska Srbija, ovde se okupljamo, ljudi su iz ovih stranaka koje sam pomenuo, ili pokreta, ili čak imate kod nas, na primer, Građanski demokratski forum, to je cela jedna grupa koja je izašla iz pokreta slobodnih građana, kad je Sergej pobedio, pošto oni veda bili u Sašu Jankovića, pa je izašao deo Stranka moderne Srbije iz pokreta Dosta je bilo, jer su se nešto razočarali u Radulovića, svi oni su danas na listi Ujedinjene demokratske Srbije. I taj front mora da se širi u narednom periodu, ali mora da se širi na nekim vrednostnim i političkim osnovama. Prvo, drago mi je da smo danas i večeras ovde i hvala vam, ali ja moram da kažem, divnom dočeku koji možda u nekim drugim kampanjama i ne bi bio tako neobičan. U ovoj koja je samo po sebi neobična, je stvarno velika stvar. Ovakve sastanke često zovu motivacijom, uz neko, mislim, glupo očekivanje da političari koji dođu motivišu ljude koji su u ovakvim salama, ovoga puta je obrnut, ovo je motivacioni sastanak i razgovor za nas. I mi smo bili čvrsto rešili da ćemo doći posebno ovde i pre kraja kampanje, kada je bilo ponovo moramo da se vratimo na to, ta korona, i mi smo stalno imali te Zoom sastanke koji su bili zamena za lična viđenja koje najviše volimo. I tada je ovaj heroj među doktorima učestvovao u tome, a preko dana lečio ljude i nam. Nije bilo mnogo optimizma možda u tim trenucima koliko će to trajati. Na kraju se završilo relativno brzo, zato što je s jedne strane život čudo, a s druge strane postoje ljudi koji umeju nešto da rade i oni pomognu ljudima. I značajan deo tih ljudi je danas kod nas. I ja se ne sećam ni jedne kampanje u kojoj praktično ljudi koji su na istoj listi ili u istoj koaliciji ili u istoj organizaciji praktično nisu morali da se dogovaraju o tome kako će govoriti, šta će govoriti. Mi smo političari i vi ste to i mnogi od vas jesu na neki način i ono što je upropastilo ovu stranu političke scene je ta ideja da političari mogu da dođu da kukaju kako im je teško, kako su im uslovi nepovoljni i da očekuju od ljudi da oni te uslovi umesto njih promene. Mi smo malo pre razgovarali ispred i tu su ljudi koji su pravili demokratsku stranku 1991. ovde. Sigurno nije bilo lakše nego što je danas, naprotiv, bilo je teže i oni su tu i posle 30 godina. I bilo bi bezobrazno sa strane naše političke generacije, Necine, Markove, moje, da danas odustanemo i da kažemo da nema smisla boriti se. Pogotovo zbog toga što je taj put prilično jednostavan, koliko god je danas vreme drugačije. Mi smo Srbiju 28 napravili sredinu 2018. godine ne iz čistog mira ili iz čistog hira, nego smo znali da će doći neka 2020. godina, da će ova strana političkog spektra biti potpuno raspadnuta i potpuno bez razloga u ovako lošem stanju. I krenuli da okupljamo ljude, u međuvremenu su i u Srbiji 21 i Ujedinjenoj demokratskoj stranci, u demokratskoj Srbiji i stranki, i pokreti, i pojedinci koji znaju kako se prave organizacije. Normalno je u 2020. godini da će na kraju pobediti onaj ili da će uspeti da smeni ovu vlast za nekoliko godina onaj ko bude uspeo da napravi organizaciju. I zbog toga nam je bilo toliko lako da donesemo odluku da izađemo na izbori na republičkom nivou kada smo videli desetine ili blizu stotinu ovakvih gradova i opština u kojoj su ljudi sami uspeli da se organizuju, mnogi od njih sa mnogo političkih iskustva i mnogi sa mnogo elana i želje da u tom poslu učestvuju. To je ono što ćemo mi raditi narednih nedelja. Ovo je za nas finalizacija prvog koraka koji smo pravili, a posle toga sledi ono o čemu je Marko najviše govorio. Naporan i težak rad, mnogo više dolazaka i ovakve sredine nego što ih je ovde bilo. Nadamo se i mi da neće biti jesenjeg talasa korone, ali ako ga ne daj Bože bude, siguran sam da ćemo uspjeti da obezbedimo načine da se i tokom tog problema mnogo bolje, mnogo organizovanije i mnogo lakše živi. Trauma koju je ova zemlja i ovo mesto preživalo proteklih nekoliko meseci je vrlo velika, sada je ljudima potrebno da žive i da dišu,
i to je jedan od motiva i moto i naše politike. U Srbiji je danas gotovo nemoguće disati i živeti, a to nije samo zbog korone i COVID-19, to je mnogo više zbog politike koja je neuspešna i to je ono što ćemo mi probati da promenimo i da vratimo. Kako ćemo to tehnički raditi, manje više znamo i vi i mi. Sad je tu, koliko još malo manje, ove dve nedelje teške borbe do 21. juna, onda ćete videti ako uspemo u ovom poduhvatu kako će već od 22. juna sve ovo što smo mi radili, sve ono što ste vi radili, postati centar okupljanja građanske, demokratske, proevropske, demokratske opozicije. Ovo je scena. Nenad je rekao da smo manje više bili nekada u demokratskoj stranci, svi mi različitim njenim oblicima, kako god se ta stranka bude zvala u budućnosti kao ravnoteža na političkoj sceni ove zemlje, je Srbiji potrebna stranka kakva je nekad bila, kakva je mogla da bude i kakva bi mogla da bude demokratska stranka. I zbog toga je ovo naš prvi korak u tom velikom poslu. Hvala.